Kada kažete šta da očekujemo od druge osobe, to znači da vi svoju ličnu slobodnu volju, svoju ličnu životnu odgovornost prepuštate toj osobi i dajete joj volan u ruke. Kao da imate jedan zajednički auto i ta osoba vozi taj auto, a vi ste tu kao evo ja predajem ti, volim te, dajem ti sve u ruke i ti sve reši, onda ću imati koga da krivim i na koga da se ljutim u životu. I mi smo uglavnom tako naučeni i vaspitani da tako radimo i onda postajemo žrtve nekog odnosa i nismo zadovoljni svojim životima i zato bih vas ja najiskrenije pozvala da razmislite o tome kada pitate da li će neka druga osoba nešto uraditi, da li nešto namerava, da uvek vratite fokus na sebe i da vi vozite svoj auto. Znači, ne šta će taj neko uraditi, nego šta ću ja uraditi, šta ja želim, kuda ja želim, kako ja želim, s kim ja želim, da li ja želim s tom osobom, ne da li ta osoba želi sa mnom. Da vam to bude prvo pitanje, zato što ste vi odgovorni za svoj život. I jedino tako možete biti zadovoljni. Sve ovo, da li da ona kažu šta treba da radite, nećete biti zadovoljni.